Ovo je nestašan taj zec. I ona kaže, jedva čeka da dođem da vidim tog crnoškog zeca. Ja okupim decu i onda ih bijem, tučem, za uši vučem i donosim zakon. Jeste čuli moj zakon? Ko ima ovde pravnik? Moj zakon ima 3 paragrafa. Naravno i djeca grčki, engleski da, srpski da prevodi neko. Prvi paragraf. Decu treba tući. Drugi paragraf. Decu u svakom slučaju treba tući. Treći paragraf. Ako nešto nije jasno, pogledajte prva 2. Posle 2-3 dana dođu deca mala Ana, 3 godine. Gde si mutava? Ja nisam mutva, kažu ono, vidimo koga nisam. I drugi, Petar, jedan Petar, drugi, Bogdan, Jelena. Vladiko, i mi smo doneli zakon, da čujem. Donosim zakon, jak je ko tvrđava, deca nisu rđava. Molim da se poštuje naša volja, sva su deca dobra, ali mogu biti bolja. Zato da bi bila bolja, zato ja bijem decu. I kad sam patrijarhu Pavlu pred njim govorio, deco, ja ću da vas bijem. A deda Paja ovako šaluče. Deco, kažite bratu Atanasiju, ima neko ko može i njega da bije. I tako. Jeste razumeli? Naravno, najbolji, ja sam predsjednik samo za dece. Ajde da se izlubimo ovako, svi skupa zajedno. Ajde, ovako.